sajma, kao i uvek, Piroti, Piroćanci vole knjige, kupuju knjige. E sad, prvih dana je sad, gledaju šta, kako i to, ali uglavnom kupuju i vole knjige. Šta se najviše kupuje? Pa sad, s obzirom da su odmori u toku, znači laganija, kupuje se beletristika i kupuju se dečje knjige, mada se kupuje i ostalo. Klasike vole da čitaju Piroćanci, što je lepo. I to, ništa sad, nešto... Da li biste nešto možda preporučili čitaocima? Pa ja mogu da preporučim i dalje, znači ja sam za ono da se čitaju klasici, znači mora da se ima neka dobra podloga da bi se išlo na ono što se sad... Na savremenu literaturu, da znam. Što se tiče savremeni literaturu, kaže, mora da bude dobra podloga da bi mogo da se pravi dobar izbor kod čitanja, ali sad opet je to individualno. Jedno pitanje, nezaobilazno, cene, ima li popusta? Cene su prihvatljive, popusti su od 10 do 60%. Dečja knjiga pogotovo ima velike popuste, tu su svi nešto izašli na susret ono. I ja mislim da što krupnija knjiga, već je i popust. Znači, kompleti imaju velike popuste, dečja knjiga ima veliki popust. A sad ono što je hit i ono što je aktuelno, to su uglavnom ta beletristika i romani, oni se kreću od 10 do 20%. Ali uglavnom sve s popustom.